U blizini ovog mesta gde se mi danas ovde nalazimo, nalazi se i Staparska banja. Tu je i neolitsko naselje Neon Life, koje će vrlo brzo biti pušteno u funkciju. I zaista to je jedna šansa da se razvija i seoski turizam ovde, da se dalje razvija poljoprivreda i da zajedno sa meštanima napravimo još bolje uslove, da zadržimo mlade ljude ovde, da ostanu na selu i da jednostavno se pohvalimo da jednog trenutka su takvi uslovi dobri u selu i da jednostavno meštani budu zadovoljni.